još jedna avantura. Ništa bitno. Saberi se! Mogu ja to. Da radim zajedno sa Daring Do? Wow! Možda mogu da se slikam sa njom ili da dobijem autogram. Opet počinješ. Ona je poni kao i svaki drugi. Poni koji je zaustavio čitavu vojsku loših momaka samo golim kopitima i stavom i... Au! To počinje da boli. Au! To boli! Prestani! O, to si samo ti. Čekajte! Ne idite! Brzo misli, ovo je tvoja velika prilika da ostaviš utisak na nju pameću i hrabrošću. Vaš sam veliki obožavalac. Čekajte, da vam pomognem. Obećavam da mogu da vam pomognem ako mi pružite priliku. Ja radim sama. Ali da vam se pridružim, samo ovaj put. Moj posao uvek uključuje tajne i pošto nikada ne znaš kome možeš da veruješ, najbolje je ne verovati nikome. Ali samo zato što ne verujete nekima ne znači da ne treba nikome da verujete. Vidi, nemam vremena za raspravu. Kao ni ja. Idemo! Ne mogu da verujem da uopšte i pričam sa njom. Izgleda kao da su odlučili da večeraju pre nego što nastave put niz brdo do gradske pijace. Shvatam. Napašćete ih i zasede kao u knjizi 4 kod Horavijanskih pećina. Ili ćete izvesti onaj trik iz knjige 3 kada ste nasrnuli i oborili 3 momka jednim udarcem. Ili možda... Dobro, ućutaću sada. Samo ću da gledam u tišini. Pa, o kojoj vrsti zasede je reč? Wow! Naveli su me da poverujem da posedujete predmet od izuzetne važnosti koji je možda na prodaju. Pa, imao sam drugog kupca na čekanju, ali on nije ovde, pa zvuči kao da imamo dogovor. Auizotl! Prsten! Budi mirna, Rainbow Dash, budi mirna. Može ona ovo? Prsten, Daring Do, daj gambeni! E sad, Auizotle, znaš da te volim, ali ne mogu da ti dam prsten dok me lepo ne zaprosiš. Zanimljivo, jer moji prijatelji imaju sopstvenu ponudu za tebe. Da vas vidim! Hajde, Daring Do, hajde! Daring Do, imam tvoj šešir! Hoćeš da ti ga dobacim? Daring Do! Daring Do! Ne brini, Daring Do! Ja ću da ti pomognem! Ne trudi se. Rekla bih da si već dovoljno pomogla. Šta sam to uradila? O, hvala nebesima što si dobro. Reci, gde te boli? Ovde. Strašni Auizotl je zarobio Daring Do i prsten. I za sve sam ja kriva. Dash, sigurna sam da je sve to bila samo obična greška. Kako god, hajde da idemo kući. Ne možemo sada da odemo. Naša pomoć je potrebna više nego ikada. Tako sam i upala u celu ovu nevolju. Bila si u pravu, Twilight. Nije trebalo da se mešamo. Vidi, nije ovde sve onako kako izgleda. Tako je u svakoj knjizi o Daring Do. Ne možemo da joj okrenemo leđa. Ona ne želi moju pomoć. Možda.
ali možda joj je ipak potrebna. Ne, moje heroini je bolje bez mene. Ovo ne liči na tebe. Gde je nestala Rainbow Dash koja bi pomogla svakome bez razmišljanja? Ili ipak uz malo razmišljanja, ha? Ovde je